počinjemo prvo u stvari sa jednim malim uvodom zašto je ovaj ovakav mini sajam prvi put u nekom digitalnom formatu. Znači imamo neku, prvi put smo svi zajedno i gledamo se, a u stvari nismo svi u Londonu, nego smo na raznim delovima sveta. I to je jako dobro s jedne strane, zato što, evo ja vidim već, naravno i Mira i Svetlana su isto nisu iz Londona, i bit će, vidim da ima još nekoliko koliko su se prijavili. Ove, to je jedna prednost ovog načina razgovora. Naravno, mi ćemo krenuti razgovor sa naša tri pisa. Ja ću početi sa Mirom Popović, posle ćemo govoriti sa Svetlanom i na kraju će da bude naš džentlmen Nikola Čobić. Ove, to su, vi ste neki od vas i mnogi su bili i ranije na našim mini sajmovima knjiga koji su svake godine u posljednjoj suboti u februaru. Mira je bila i Nikola i Mira su bili gosti ranije, a vi koji ste sada se priključili kroz ovaj Zoom, ste dolazili na uživo sajam i na konkurs, objavljivanje konkursa, i znate da je bilo uvek i knjiga i pisaca i razgovora uživo i vaših pitanja, tako i sada ćemo da ostavimo ta pitanja da na kraju razgovora, da može svako da se prijavi i da se da čuje. Prošle godine selektori naših radova koji su pristigli za konkurs su bili Sonja Besvrt i Nikola Čobić i Mira Lazić, koja je jednim delom uspela da se malo priključi, ali ove godine nismo imali konkurs kao takav, tako da nemamo pobednike, imamo samo pisce koje smo pozvali da govore o svojim novim delima i da malo kažemo koju reč o njima. Mira Popović je došla iz Beograda i živi u Parizu već tolike godine. Ja bih htela samo da kažem dve, tri reči, ja ne bih htela da ulazim u te biografije. Ona je bila novinar, tako je počela karijera u Tanjugu, a kad je došla u Pariz počela je da se bavi pisanjem i ostala je tako kao da živi i da stvara iz inostranstva. Mada Mira piše na srpskom. Ja bih htela sada da počnem sa tobom, Miro, pošto si ti moja stara drugarica, isto tako, iz kraja. I to je ono što nas je možda najviše i vezivalo za taj Beograd i za tu neku našu prošlost, i o kojoj i ti pišeš često i naravno pišeš, ti pišeš na srpskom isključivo. Tvoja karijera je u stvari počela tako sa tim novinarskim poslom u Tanjugu, a u stvari je ostala tvoja prva ljubav. I ja mislim da tvoja prva ljubav je vest. To se vidi i u nekim knjigama i u nekim tvojim tekstovima koje si ranije pisala. I koliko je to u stvari uticalo, to novinarstvo i ta vest, na tvoje pisanje kasnije? Puno, svakako. Možda baš zato što je to bilo agencijsko novinarstvo, pošto tu ima mnogo sažimanja. Umeće je pravo i zanat je to da se sa malo reči kaže najviše moguće. I to je zaista jedno umeće koje se postiže jedino iskustvom. Međutim, ne bi se složila da je u suštini mog pisanja vest. Mislim, sve je vest, sve je informacija. Ali ja dosta pišem
o fantastici, o nečemu što je nerealno, pa sad ne bi se složila, ne bih mogla da zamislim da je vest, na primjer, ljubavni zov Bubamara. A možda i jeste. U ovom svetu u kome živimo, možda je sigurno jeste. Ali pisala sam uvek, zaista, pisala sam ja i dok sam se, nisu te moje karijere tako odvojene, u pravom smislu reči. Nisam ja bila novinar do jedne godine, a od sledeće godine sam bila pisac. Ja sam uvek pisala. Ima srodnosti u tome da se ovaj svet iskaže, da se prikaže. Da li je to manje ili više poetično, to je druga stvar. I nisu novinske informacije samo vesti. Ali objavljivala sam ja i dok sam se prevashodno bavila novinarstvom, mada i sada pišem za štampu, i to mi je veliko zadovoljstvo i uživam u tome da neki događaj prikažem. Ja mislim da sam uvek imala taj neki i svoj ugao, a i jednu profesionalnu čestitost da nešto opišemo upravo onako kako jeste, ako uopšte možemo da uhvatimo stvarnost kako jeste. Tvoja knjiga o kojoj sam ja htela prvo da pričam i koju si ti predstavila u stvari kad je izašla na našem sajmu knjiga pre 3 godine je bila Društvo odbačenih junaka. I sad to je toliko neobično da neko napiše sa 500 karaktera celu knjigu. Mislim, obično se to podrazumeva kao neki uvod ili nešto kraće. Zato je to pitanje da li je ta vest ili novinarstvo u stvari uticalo na tvoje pisanje na neki način. Ne mislim ja na sadržinu pisanja, nego na način pisanja. Da. Bila sam ja dopisnik i danas, a još uvijek pišem za novi magazin za Evropu. To su i razvijene informacije ili komentari ili reportaže, ali vest, rekla sam, vest sažima. Ne, za ovu knjigu nije i ni za jednu drugu knjigu nije. To su drugačije vrste uticaja. To je jezik, to je ta čistoća i jasnoća jezika i to sažimanje, ekonomija reči. To da, to može da ima veze sa novinarstvom, a ova književna forma je nešto potpuno drugo. Više puta si rekla pišem na srpskom jeziku. Da, pišem na jeziku, na našem jeziku i negujem ga i trudim se ne samo da ga sačuvam, nego i da ga obogatim ako je to moguće. A što se tiče ovih 500 karaktera, to je pomalo ulipovski. Ne znam da li naši slušalci i ko nas gleda zna šta je pokret Ulipo. To je jedan pokret u kome ima dosta nameta, da kažem, književnog. Predstavnice za koje ste svakako čuli je recimo sadašnji dobitnik Gonkurove nagrade Hervé Letellier, ali isto tako Italo Calvino, bio je Raymond Queneau i mnogi drugi. To su u stvari, imate neku obavezu koju sami sebi, recimo Pek je napisao knjigu u kojoj ne postoji slovo E u našem jeziku, u francuskom se je to samoglasnik E, bez koje tako reći nema reči u francuskom. I čitav jedan roman koji se zove Nestanak je bez toga. E sad, ja nisam član tog pokreta međutim, kad sam knjigu napisala, shvatila sam da je to u stvari ulipovska knjiga. Zato što ja jesam sebi zadala da nema više od 500 karaktera, jer to je bila neka vrsta i ogromno mi je bilo zadovoljstvo da pišem tu knjigu. Nekome se može učiniti da je to više tehnička stvar. 500 ili možda bude i 300 ili 1500 karaktera. Međutim, to isto ima veze, Vesna, sa novinarstvom. I sada, kada se dogovoram sa redakcijom o dužini teksta, kažemo i recimo ne više od 9000 karaktera. Znači, postoji neka barijera. A ovo je meni bio izazov da napišem na tako malom prostoru, to su mikropriče, da sve imaju
i sadržaj i da imaju svoje junake i da budu zanimljive i da budu duhovite i stvarno mi je bilo zadovoljstvo. A, hoću da posjetim još jednog pisca francuskog, Felix Fenon, koji je još početkom 20. veka napisao jednu knjigu i on je bio novinar, vrlo zanimljiva ličnost, u tri linije. On je pa napisao u sto, ali nije o meni bio izazov. On je radio iz crne hronike, je izvlačio samo ono što je glavno. I posle, ja sam tako barem shvatila, knjiga je retka i ne može se naći, da je to ono što sam ja isto pokušala da pružim ruku čitaocu i njemu na volju i na maštu. Ima sve elemente te priče, ima i zaplet i rasplet, ali mnogo zavisi od njegove mašte. Naravno, ali to i ovaj kreativni moment za pisanje gde se reči u stvari jako biraju i vrlo su bitne reči koje se upotrebljavaju, pogotovo u tim kratkim, kako bih rekla, idejnim tekstovima. Jer to, ti tekstovi, kako ih ja shvatam, kako sam ih ja videla, su u stvari inspiracije meni kao čitaocu da razmišljam. Jeste, jeste, upravo to. Zato što je čitalac je u stvari najvažnija karika u tom lancu. Pisanje, autor, knjiga, čitalac. I mislim da ja mnogo računam na čitaoce, što bi rekao Borges, to su retke ptice, ali zaista, međutim, ne možemo uticati na to. Meni je jako drago izdavač te knjige Prometej, da je prepoznao da je ta knjiga u stvari jako neobična. To je knjiga i o pisanju i reći ću nešto malo o knjizi, ali evo da kažem ljudima koji nas prate, to je jako meni drago. Ta knjiga će biti prevedena na francuski, u stvari već se prevodi i bit će objavljena ove godine na francuskom jeziku. To je znači prva informacija o knjizi koje još nema. Da, još nije izašla, treba ove godine, međutim kako korona sve remeti i tako je i sa tom knjigom, ali u izdavačkom planu jeste za ovu godinu i promovisat će se u Parizu. A to za čitaoce i da kažem o knjizi malo i stvarno je toplo preporučujem, to je jedna vrsta igrarije. Sada svaki autor različito piše, ima različit doživlje. Ja najviše volim kad imam to zadovoljstvo u pisanju i radost i tako. Ovde moram da priznam da sam se malo i zabavljala i nadam se i čitaoci da se zabave, zato što koliko god je to u stvari ozbiljno, ima i humora, jednog finog humora i nadam se da i to može da pričini zadovoljstvo čitaocu, da uživa u knjizi, jer ne mora uvek da bude knjiga koja je nagrađena, koju su kritičari silno ishvalili, ako ona neprohodna, ako svi mi mučimo da je čitamo neka i hiljadu puta remek delo, ja sam za to da čitamo ono što nam pričinjava radost i zadovoljstvo da čitamo. Kad uživamo da čitamo, to je prava knjiga. Naravno. Miro, ti si napisala i dve knjige koje ja, nažalost, nisam pročitala, ali bih htela, pročitala sam šta je Vladimir Bajac napisao, tvoj izdavač, i vrlo me je u stvari inspirisalo da te pitam nešto. Ta knjiga prva koju bih htela da te pitam je Buđenje. I to... Ti si mi rekla isto da to je na neki način možda i nastavak u stvari te tvoje prve priče, u stvari ovih izgubljenih junaka koji su se izgubili u nekim svojim ili tuđim pričama i ličnostima. Buđenje je u stvari, mene interesuje, odakle se te tvoje ličnosti bude? I da li su u stvari, šta ih je zapravo uspavalo da bi se probudile?
ne znam ni da li se bude, možda i ne uspevaju, možda i se probude iz jednog sna u drugi. To je možda ta nit o kojoj govoriš, koja povezuje moje priče. Da kažemo da je ova knjiga koju smo malo pre, o kojoj smo govorile, Društvo odbačenih junaka, to nisu ljudi, to nisu marginalci. Oni nisu u tom smislu odbačeni. To su junaci knjiga, imaginarnih knjiga koji su odbačeni i koji pokušavaju da se vrate u njihovu stvarnost, ili ja mislim fikcija je stvarnost, da se vrate u te knjige, u te romane iz koji su proterani, izbačeni, iz koji su zalutili, su se zaljubili u Anu Kareninu i tako dalje. Znači, to je jedna izmaštana stvarnost. A ovde zabuđenje, kažem da u stvari je veliko pitanje, iz knjige u knjigu ja tu temu na neki način koristim, ne znam koliko negde odem više u to što je fantastično, što je nadrealno, a negde sam bliže stvarnosti, međutim ta nit ili ta granica, ta linija koja odvaja stvarnosti, našu predstavu o stvarnosti, kod mene je tanana. Tako da ti moji junaci u knjizi Buđenje, oni su svi, smem da, ako smem da kažem, u odnosu na sve nas koji učestvujemo u ovom razgovoru, a mislim da ne grešim, čim neko ima zanimanje, se zanima za književnost i umetnost, onda je on već tog senzibiliteta. Ne znam ni šta je normalnost. Hoću da kažem da su moji junaci pomalo iščešeni, pomalo su pomereni, ali svi smo mi takvi, ja sam takva. I onda kada oni prelaze u neku stvarnost koja je ona, pod navodnicima, surova stvarnost, to je neka vrsta buđenja. I onda se oni vraćaju u svoj svet. A taj svet je kao parabola, mislim, nije on stvarno san, ali može biti i san. Znači, ne valja, naravno, nije dobro da stalno budemo u snovima. Sad mislim na one situacije kad smo previše u nekom očekivanju od nečega, a to je toliko daleko od stvarnosti. Kao što verovatno nije dobro kad smo sa dve noge duboko i onako čvrsto gazimo, pa ni to nije dobro, zato što ne znamo ni dalje taj svet takav. Ali to su krajnosti, ali znači moji se junaci odlaze iz jedne u drugu krajnost i bude se u neki svoj svet u kome takođe ima puno mašte. A znaš šta, to u stvari nas i dovodi do tvoje treće knjige na neki način, zato što te čovjekove dileme života i preispitivanja su vekovne, i to ne samo da se dešavaju piscima i umetnicima i ne znam ljudima koji su kreativni, dešavaju se svima i onima na najnižim stubovima socijalnog nekog života. Međutim, to mene sada dovodi do te tvoje treće knjige, Preispitivanje peska. Zašto peska? Šta je pesak u celoj priči? Pa kod određivanja naslova se često dogodi propitivanje peska. Dogodi se nešto neočekivano, neki put se složite sa izdavačem, neki put ne, ali uglavnom morate da prihvatite to što izdavač predloži. Ovaj naslov je bio moj i kod Buđenja je bio moj, mada se misla da bude možda umeće, ne umeće, nego mogućnost ljubavi. Kod jedne ove francuske knjige, na primjer, S terase na terasu, nisam mislila da će to biti naslov. Naslov mi se učinio da je jako poetičan i mislim da i dalje stoji da jeste. To je naslov jedne priče u knjizi koja nije noseća. Ne znam, ja ne mogu ni da odredim, meni su neke draže, neke manje drage, ali su, sve imaju svoje mesto u knjizi, to ostavljam čitaocu. Međutim, zagonite mi, i to je ono što može da prevuče, i nije nikakva varka, zato što neki put je naslov zanimljiviji od knjige.
Ja mislim da ovde, što bi rekla deca, nema laži, nema prevare, da je knjiga po sebi zanimljiva i za čitanje i da postavlja mnoga pitanja na koje treba odgonetnuti i da u tom smislu naslov odgovara. A priču mogu da prepričam izgubljen je neki peškir na plaži i narator, to jest naratorka, to je u ženskom licu, gleda, traži taj po pesku, kao da pesak može da je pruži odgovor, kao da propituje pesak. I to, od te jedne reči, i često se mi zagledamo u nešto, ne mogu da kažem da sam direktno bila inspirisana Alefom Borgesovim, evo često danas spominjem Borgesa, ali u nekoj, to je to što ja pišem i te kratke, veoma kratke priče, što ja nastojim, nije to uvek namerno, nije kao kod društva odbačenih junaka gde sam ja taj namet sebi dala da treba da ima toliko karaktera. Neki put je to slučajno, ali ja sama razmišljam o tom mikrosvetu i makrosvetu i često tražimo u nekom detalju ili tražimo, često i nalazimo odgovor na neka pitanja. Da li to, na primer, da li to ima neke veze sa propitivanjem samog sebe i tvog propitivanja mrtvih, odnosno raspitivanja, možda? Da. Jer to je jel, to je... Može da ima, da, jedna priča, u jednoj priči u knjizi Plava mačka. Ja kažem, tako je da počinjem, ja razgovaram sa mrtvima. I to je rečenica koja možda šokantno zvuče, ali posle kad se priča pročita, dosta je čitaoca reagovalo, jako im se dopada ta priča. Onda vidite da je to realnost. Isto kao što u jednoj knjizi o kojoj sada nismo govorili, ali evo ću je pokazati, to je harmonija. Važno mi je da čuju ljudi za tu knjigu, zato što tu govorim pomalo i autobiografske o mojim dolascima u Beograd. I jedna noseća priča, to je noseća priča koja se zove Harmonija. Prva rečenica glasi: moj otac je umro u kozmetičkom salonu. I to jeste šokantna priča, ali ja sam od kritičara, od čitaoca, koji su mi uvek draži, čast kritičarima, od ostalih, čula da strašno vole moju prvu rečenicu, naravno i poslednju i kraj, tako, o tome se vodi računa. A zašto je ova knjiga, najnovija knjiga, neću da kažem poslednja, zašto je meni ona posebno draga, sem uvek nam je najbliže ono na čemu sada radimo, na čemu sada radimo ili što smo poslednje objavili. Međutim, možda je ona najbliža ovom trenutku u kome živimo. O tom nekom apsurdnom vremenu, o tom nadrealnom vremenu, ja nisam pisala o pandemiji. Međutim, knjiga je izašla, sad govorimo o propitivanju peska, knjiga je izašla neposredno pred pandemiju i promovisana je u Beogradu. Ja sam bila kratko, i to mi je žao što ne mogu češće da se eto tako bavim knjigom, da budem u dodiru s čitaocima, ali ove situacije kao mini sajam knjiga u Londonu strašno mnogo znači, ali ja mislim da nema veće radosti nego biti čitan. Zašto govorim o toj knjizi? Jer u njoj ima dosta tog nečeg što je... Nije zaista realno, ali ja sam nastala da napišem tako da se čitalac i ne propituje, eto da tako kažem, da li je moguće da se to desi, kao taj razgovor s mrtvim ili ne. Da ima neku prirodnost, ta granica da ne postoji, da izbrišem, ali onako nežno, da ne bude to grubo, da izbrišem tu granicu između stvarnog i nestvarnog. I onda se desila ova pandemija. Ja sam mislila da je to knjiga i o tome, zato što kod mene nema, kao ovo, da nam je neko pre dve godine, ne pre godinu dana je počelo, govorio da ćemo ići s maskama, i kod mene ima ljudi koji idu sa maskama, da
se nećemo obiđati, da se nećemo družiti, da to je sve toliko nadrealno, da, a to je naša stvarnost. E tako je i ta moja knjiga, u njoj je stvarnost ono što je nestvarno. Pa zato Bajac kaže lepo da je to ogled, tvoje knjige su u stvari sve ogled o stvarno, između o razlici između stvarnosti i prikaza stvarnosti. Da, jer da. Jer naša stvarnost u suštini se prikazuje kroz neke od tih nadrealnih ili iracionalnih situacija koje se samo stvaraju u piščevoj mašti. Miro, ja bih volela da vas sve na kraju naši gosti pitaju, tako da ja nastavim sada sa razgovorom sa Svetlanom i sa Nikolom. I onda kad završimo te razgovore, ja bih vas sve molila, kogod želi da postavi pitanje, da se javi, da se... To može i Slavica da vam pomogne, da se unmute i da možete da postavite pitanje ili da postavite na chat line, da napišete šta želite, kako god želite. Miro, mnogo hvala, ovo je bila zaista interesantna tema tvojih priča i tvojih, pošto ti uglavnom pišeš priče, i nadam se da ćeš nastaviti sa time, jer najveće zadovoljstvo je kad čovjek uzme takvu knjigu i kad može da uživa u njoj. Hvala. Svetlana, da se sada vratimo na tebe. Svetlana Matić je, živi u Beču, ona je inače profesor srpskog jezika, kako ona kaže, maternjeg. Svetlana ne samo to, ona i piše i bavi se raznim drugim stvarima, između ostalog, jedan od najvažnijih njenih zadataka i poslova je da na neki način to naše ćirilično pismo i našu azbuku i naš jezik prenese mladima i deci. Ona piše i knjige o deci, piše naravno i za odrasle, piše i puno drugih knjiga iz oblasti pedagogije i sve. Ja ne bih htjela mnogo da pričam o tebi, ja, bolje ti da ispričaš šta imaš da kažeš, jer za mene je to mnogo lakše da se ja uklopim u tvoj život na izvestan način. Hvala Vesna na ovoj najavi. Želim da se zahvalim i tebi i svim učesnicima što smo eto i u ovo vreme pandemije koje je zahvatilo ne samo Evropu, nego i čitav svet, što smo našli priliku da se na neki način družimo i bar na trenutak odvojimo od neke realnosti koja je nažalost takva kakva jeste. Vrlo je pozitivno to što održavaš ovakve vrste skupova i što na neki način nas povezuješ. Mislim da je to jako, jako značajno i drago mi je što vidim i Olgu ponovo ovde, eto prilike da se ponovo na neki način i virtualno sretnemo, a i naravno da se upoznamo. Dosta je teško da čovjek sam o sebi priča, ja uvijek kažem da najbolje o čovjeku govore njegova dela i ono što radi, čime se bavi. Ja sam do sada objavila 12 različitih knjiga. Inače sam osnovala i Austrijsko-srpsko kulturno društvo Vilhelmina Mina Karadžić. Evo vidite to i na slici pored ovih knjiga na stolu. Stalo mi je do srpskog jezika i srpske kulture koja je posebno u ovom današnjem trenutku značajna za očuvanje našeg kulturnog i jezičkog identiteta, pogotovo što živimo van Srbije, van svoje matice i što naša deca ovde govore nemački jezik i druge jezike, dakle daleko su od domovine i što im je praktično, konkretno u Austriji, nemački više kao maternji nego kao strani jezik. Ja predajem u austrijskim osnovnim školama
maternji jezik, dakle bosanski, hrvatski i srpski. To je za Austrijance jedan jezik, lingvistički gledano jeste, politički naravno možemo da ga delimo na više jezika. I u tom smislu veoma sam zahvalna i srećna što radim posao u struci u tuđoj zemlji na svom jeziku, što na neki način smatram kao jednu vrstu privilegije. Veliki su problemi sa kojima se susrećemo u radu, pogotovo što nemamo adekvatne udžbenike, jer udžbenici koji se koriste u matici su pre svega preteški za ovu decu. Ovde govorimo o drugoj i trećoj generaciji naših najmlađih koji žive. Tako da sam ja 2010. godine izdala jedan prvi bukvar takve vrste koji je namenjen učenju srpskog jezika naše dece u dijaspori i nastavne listove. To je izdao je Prosvetni pregled iz Beograda i to je na neki način bio pionirski poduhvat da se ta neka moja praktična i teoretska znanja koje sam stekla i u Beogradu radeći u osnovnoj školi, a i ovde u Beču, stave na jedno mesto i na neki način sagleda šta je to što naša deca mogu da savladaju, a šta je to što je za njih preteško. Naravno, mnogi će reći zašto takva podela jezika. Jednostavno, mi smo srećni da i takva vrsta postoji, jer je Austrija uz Švedsku jedina zemlja u kojoj se finansiraju jezici manjina, odnosno jezici migranata. Tako da kažem, dosta je dobar odziv, naravno, pošto je to bosanski, hrvatski i srpski i specifičnost je i u nastavi da moraju da budu zastupljena sva tri jezička područja, ali kažem, deca to prosto ne vide te razlike, to je više u glavama roditelja, tako da rado dolaze i ta komponenta emotivnog vezivanja za osobu u školi, za nastavnika koji govori njihov jezik je vrlo značajna za njihovo odrastanje i na neki način jedna vrsta sigurnosti da eto neko ima ko želi da ih u školi podrži. Naravno, mi znamo da deca najviše vole nešto što je lagano, što mogu da crtaju, mogu da slušaju ili da aktivno učestvuju u stvaranju nečeg, u nekom kreativnom poslu. Kako to postižete, na primjer, sa učenjem ćirilice? S obzirom da dolaze deca čiji su roditelji sa prostora bivšeg Jugoslavije, iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, deca iz Srbije po logici stvari uče ćirilicu automatski. Za ove ostale nam je potreban potpis roditelja da ne bi dolazilo do nekih nepredvidivih situacija. Deca vole da uče ćirilicu, posebno kada se uzme u obzir da je to zaista jedno jedinstveno pismo koje nema niko na svetu, koje ima samo Srbija, zahvaljujući Savi Mrkalju i Vuku Karadžiću. I, kažem, dolaze vrlo rado na takve časove. Čak i ova druga deca koja ne pripadaju, da kažem, srpskom jezičkom govornom području, žele da se uključe i često i oni hoće i pored toga da uče ćirilicu. Dakle, ja sam vrlo iznenađena, mnogi bi rekli, evo sad živimo u vreme tehnološke revolucije interneta, ali ta živa reč... Može da vidiš, nema kamere, niko ne može te vidjeti. Ali neposredno sa djecom i sa jezikom, zaista je za njih nešto što ih privlači. Također ja se i trudim da nastava bude očigledna, da bude njima prilagođena, da bude ponekad u vidu igre, u vidu grupnog i timskog rada, uz korišćenje naravno savremene tehnologije i kompjutera, tako da ne možemo da predajemo kao što smo predavali pre 20 godina i ex katedra je prevaziđen model, da kažem, vaspitanja i obrazovanja. Moram da kažem da su rezultati dobri i da su i roditelji ti koji uglavnom podržavaju ovu nastavu, ali kažem, ima puno i naših ljudi ovde koji kažu ma šta će im srpski, oni to znaju, oni treba da nauče nemački. A u suštini
i naučna istraživanja su pokazala da jedino dete koje dobro vlada svojim maternjim jezikom može da savlada bilo koji drugi svetski jezik, pa samim tim i nemački, jer u svakom trenutku ako dobro zna svoj jezik može uvek da posegne u resurse svog jezika za neki novi pojam ili neki novi sadržaj u stranom jeziku. Ti si kroz svoj radni vek prošla kroz mnoge situacije i mnoge poslove koji su ti doneli drugčija iskustva. I naravno sve što radiš ti radiš stvarno vrlo temeljno, što bi rekli, i nema nekih praznina u tome da se ostave. Zato si dobijala mnoge nagrade i priznanja. Dobila si, evo, ja sam našla Vukovu povelju na Saboru 2009. godine u Tršiću za vrhunska ostvarenja u obrazovanju. I dobila si zlatnu značku našeg ministarstva za očuvanje kulturnog identiteta i učenika i njihovog maternjeg jezika u Austriji. Tako da, mislim, to osim drugih nagrada i mnogih drugih priznanja koja se tamo nastaložila, to svi mogu da nađu ako hoće na tvom web sajtu. Međutim, šta nas trenutno jako zanima je tvoja knjiga o Mini Karadžić. Mina Karadžić, mi znamo da je bila ćerka Vuka Karadžića i da je ona bila jedna izuzetno talentovana i pametna žena, ali da ja ne pričam o njoj, nego ti, jer si ti napisala knjigu, ja bih te molila da nam objasniš malo život i uopšte rad Mine Karadžić i njen život u Beču. Jeste, ja sam živeći u Beču dosta proučavala Vuka Karadžića i njegovo delo i u svim tim, da kažem, mojim proučavanjima uvek je iza njega stajala njegova ćerka Mina Karadžić. Ja sam se pitala zbog čega je malo u našoj javnosti pažnje posvećeno toj ženi, iako da kažemo kolike su njene zasluge, da nje nije bilo, Vuk najverovatnije ne bi mogao da postigne sve to što je postigao u svom životnom veku. Mina je bila sedmo dete Vuka Karadžića i Ane Kraus, koja je naravno Austrijanka, i znamo da je Vuk imao 13 dece koje su preminula, tako da je jedino ostala ona i njen brat Dimitrije. Mina je bila vrlo talentovana za jezike, tako da je govorila 5 svetskih jezika, a zanimljivo je da je srpski naučila tek sa 15 godina. Međutim, njen maternji jezik je bio nemački, Vuk je često putovao i Ana Kraus je uglavnom ostajala sama. Ovo sada što prikazuješ, to je njen brat Dimitrije, to je portret njegov koji ona napravila. Pretpostavljam da nam je poznato da je Mina bila pre svega jedna od prvih naših umetnica. Ona je naslikala preko 50 portreta, akvarela, ulja na platnu i tako dalje. I poznati su ti njeni portreti kao recimo portret Marka Kraljevića, Crnogoraca kapom, i mnogi drugi, autoportreti, portret oca, majke i tako dalje. To je malo poznato da je ona uz Anu Ivanović jedna od prvih naših slikarki. Takođe je jako značajno, s obzirom da je govorila nekoliko svetskih jezika, odnosno dosta je polagao Vuk u njeno obrazovanje i školovanje, iako je skromno živeo, iako nije bilo mnogo sredstava. On je dosta ulagao u nju i njeno znanje i rekao je da on želi da ona postigne, zaista dostigne visine u oblasti umetnosti, književnosti, muzike, što je ona i učinila. Vukova kuća je bila uvek
da kažemo, sretište ili mesto gde su se svi istaknuti Srbi toga vremena okupljali. Mnogi su dolazili poput Petra Petrovića Njegoša, koji u Beču i štampao svoj gorski vijenac, zatim Branka Radičevića i svih mnogih poznatih srpskih imena koji su u 19. veku zaista sijali jednim posebnim sjajem i Srbiju uveli u svet evropskih naroda. Njoj je Branko Radičević posvetio pesmu Pevam danju, pevam noću. Ja sam zbog toga i dala ovoj knjizi takav naslov, Pisma Mini Karadžić. Dakle, ovo je jedna epistolarna forma knjige. Ja se njoj obraćam u vidu pisama iz sadašnjeg vremena i komentarišem njen život. Mina je sama rekla da je imala jedan spomenar koji je dobila na Badnje veče od jednog Vukovog prijatelja, i onda, pošto je uvek neko zanimljiv iz istorijskog, političkog i književnog sveta bio u njihovoj kući, ona im je uvek nosila spomenar da upišu par zanimljivosti u njega. Tako je isto jednom prilikom kada je Branko boravio u njihovoj kući, ona je dala spomenar Branku da se upiše, i kako ona reče, dok se ona okrenula, Branko joj je napisao pesmu. Mi znamo da je tu pesmu briljantno otpevao Zdravko Čolić uz kompozitora Kornelija Kovača. I taj album, Ako priđeš bliže, se pojavio još 80. godina prošlog veka, i to je nažalost jedina stvar koju znamo u svakom slučaju o Mini Karadžić. Mina je pratila svoga oca, išla je po Srbiji, vodila je beleške, takođe sa njima bila jedna poznata engleskinja koja je želela da upozna Srbiju. Sve te putopise ju je Mina predala. Mina je volela da igrala je na srpskom balu u Beču, po tome je i ostala na neki način u mnogim srpskim i nemačkim i drugim srcima. Tada je igrala u narodnoj nošnji, inspirisala je jednog austrijskog pesnika da joj posveti jednu pesmu. Taj bal je bio u Beču 1847. godine, znači po nekim hroničarima je bilo preko 3000 zvanica, između ostalih i knez Miloš Obrenović i Petrović Njegoš, jer znamo da je Miloš Obrenović došao na ideju da jednom godišnje okupi viđenije Srbe u carskoj Vijeni na jednom mestu. Poznato nam je da je Johann Strauss mlađi, čuveni austrijski kompozitor, po nalogu kneza Miloša napisao prateću kompoziciju, pa je na tom balu prvi put izveden njegov srpski kvadril. Ludvig August Frankli je na tom balu video Minu kako ona igra i vodi kolo u narodnoj nošnji i posvetio ju je jednu pesmu. Između ostalog, o Mini može mnogo da se priča, mada je jako malo, da kažem, materijala bilo. Kada sam ja sam istraživala njen život i rad 3 godine, obilazeći ne samo bečke arhive, biblioteke, već i Narodnu biblioteku Srbije, arhive tamo, arhiv Srpske akademije nauka i umetnosti, i moram da kažem da je osim pokojnog doktora Goluba Dobrašinovića, koji je napisao knjigu o Mini, toliko malo toga poznato o njenom životu i radu, a kažem, s obzirom da je bila očev sekretar i vodila Vukovu celokupnu korespondenciju, prevodila srpske narodne umotvorine na nemački jezik, gde je i Jakob Grim rekao da su ti prevodi zaista originalni, moram da kažem da je zaista malo toga o njoj poznato. Vuk je voleo svoju ćerku, uvek je zvao iz milošti Minka, i kad god je išao negde na putovanja, uvek je njoj donosio po nešto za uspomenu, tako da je voleo da njegovu mezimicu zaista dobro udomi. I prvi takav korak u tom pravcu je bila veredba sa Florom Ivanovićem Ognjevim, koji inače bio Rus, bio je lekar.
mladi Rus iz pahijske porodice i on je nakon završenih studija medicine i putovanja kroz Beč otišao u Pariz. Međutim, s obzirom da se Vuk nije dogovorio sa njegovim roditeljima oko svih tih finansijskih stvari, ta veridba je nažalost prekinuta. Tako da je Mina se udala za Aleksu Vukomanovića, on je inače bio profesor na Beogradskom liceju i osnivač katedre za srpski jezik. Vuk je bio zadovoljan tim izborom jer je mogao da kaže da mu je zet ugledan, on je bio i sestrić kneginje Ljubice. Mina je prešla u pravoslavnu veru, s obzirom da je bila krštena u katoličkoj, i venčala se u Sabornoj crkvi 1858. godine u Beogradu, slavila je i Svetog Luku. Međutim, taj brak je trajao samo godinu dana, s obzirom da je Aleksa Vukomanović bio bolestan, imao je probleme sa vidom i lečio se u Beču. I ona ostaje sama sa svojim sinom Jankom i želi da ostane u Beogradu, zbog toga što je jednostavno smatrala da je to jedino mesto, kako je rekla ocu, gde je bila srećna i da bi ona vrlo rado ostala tamo da živi kada bi Vuk imao stan. Međutim, majka je, pošto je Austrijanka i Bečlika, koja je bila inače ćerka bogatog austrijskog trgovca, moli i zove da se vrati u Beč, što ona i odlučuje. U toj prvoj godini, da kažem u toj prvoj fazi Mininog života, ona je zaista bila dama i neko ko je predstavljao srpsku i austrijsku kulturu na pravi način, blistala je na svim tim poljima, ali drugi deo njenog života je bio vrlo tragičan i težak. Njen sin jedinac Janko, koji je završio vojnu akademiju u Petrogradu i bio dobrovoljac u srpsko-turskom ratu, je sa 19 godina stradao, tako da ona sahranjuje i sina i brata Dimitrija u 47. Zatim sahranjuje oca i na kraju je ostaje majka, o kojoj vodi zaista jako puno računa. Međutim, ono što je značajno za Minu, to je da je ona, zahvaljujući njenoj nesebičnosti, oformljena je muzejska zbirka koja se danas nalazi u Memorijalnom muzeju posvećenom Vuku Stefanoviću Karadžiću i Dositeju Obradoviću, jer je ona svu zaostavštinu Vuka poklonila Kraljevini Srbije. 1894. godine ona umire, sahranjena je na grobu svoga muža u Beogradu na Taš Majdanu, ali su njeni posmrtni ostaci preneti sa Taš Majdana i danas počivaju u crkvi zadužbini Vukomanovića u Savincu kraj Gornjeg Milanovca, gde je Mina našla večiti mir i spokojstvo. Moram da kažem da je, kao što je i vama svima poznato, Savinac nosi značajan istorijski i kulturni značaj, jer je tamo u spomen svoje supruge knjeginje Ljubice 1819. knez Miloš Obrenović podigao crkvu, tu svoju prvu zadužbinu. U drugom delu knjige ja se bavim jednostavno istraživanjem kako je Mini Karadžić se Srbija odužila i šta je to što nosi njeno ime u današnje vreme, pa da možemo nje da se setimo. Tako imamo jednu savinačku likovnu manifestaciju koja je posvećena Mini, to je likovna kolonija Mina Vukomanović Karadžić i to se održava svake godine. Takođe postoji jedna nagrada koja se dodeljuje najboljim bibliotekaru u našoj zemlji koja nosi njeno ime. Inače, ova prestižna nagrada se uz povelju sa njenim likom dodeljuje i u okviru smotre stvaralaštva povodom dana tih školskih bibliotekara i to se svake godine održava u oktobru. Ljubitelji plesa su idejni tvorci manifestacije Dani Mine Vukomanović Karadžić koji se održavaju u Beogradu svake godine. Zatim postoji jedna galerija Mina Karadžić u Loznici. Znamo da je Vukov dom kulture u Loznici otvoren 1937. godine i tamo se odvijaju i takvi susreti. Zanimljivo je...
Jel mogu da te ja malo sad prekinem sa time, da te pitam jedno praktično pitanje? Možeš. Pošto je ova knjiga jako interesantna i ja mislim da je ona, da nema čoveka koji ne bi hteo da je pročita. Zato što je život Mine Karadžić bio toliko interesantan i te ljude koje je ona sretala bili su svi tvorci našeg savremenog jezika i naše savremene kulture. Tako je. Da li tvoja knjiga može negde da se kupi? Knjigu je izdao, da kažem, Banatski kulturni centar iz Novog Miloševa. Dakle, može kod njih da se kupi, imam je i ja kod sebe, a nju sam napisala povodom 190 godina od rođenja Mine Karadžić 2018. godine. Zbog celokupnog njenog kulturnog i istorijskog značaja za srpski narod, ja sam smatrala da treba Mini da se odužim jednom ovakvom knjigom, jer živim i radim ovde na mestu gde, da kažemo, u Beču, koji je najveći grad srpske dijaspore, koji je blizu matice, tako da sam osnovala i Austrijsko-srpsko kulturno društvo Vilhelmina Mina Karadžić sa ciljem da povežem austrijsku i srpsku kulturu, jer je to Mina zaista vrlo uspešno radila i bila je jedan most saradnje i povezivanja između Srbije i Austrije, što je nedavno i ovde ovenčano jednim sporazumom između gradonačelnika Beča i gradonačelnika Beograda, doktora Zorana Radojičića, jednim kulturnim sporazumom o razvoju kulture, o razvoju privrede, ekonomije i tako dalje. Tako da je ovaj rad mog udruženja na neki način jedan mali doprinos celokupnim aktivnostima vezanim... A, da li mogu ljudi tebi da se obrate za to? Za knjigu ili kome treba da se... Mogu meni da se obrate, da. Pa onda ćemo mi dati tvoj kontakt svima. Jeste, ja imam i web sajt. Da, i na web sajt. Da. Znaš šta, hvala ti mnogo na ovom izuzetnom razgovoru i govoru, zato što svi mi imamo... neko malo znanje o Mini Karadžić, a ne zaista šta je sve postigla. Ja sam pročitala knjigu, naravno, ovo što si ti ispričala je deseti deo onoga što piše u knjizi. Tako da, ali s obzirom na ograničeno vreme, ja se tebi zahvaljujem što si odvojila vreme i što sam imala priliku da je, osim u Londonu kada sam bila na mini sajmu knjige, i danas, eto, kažem nešto o ovoj knjizi. Meni je veliko zadovoljstvo bilo dok sam je pisala, jer na neki način sam se poistovetila sa likom žene i čudila se kako je moguće da žena u 19. veku u takvim okolnostima može toliko toga da učini i da postigne. To je zaista jedna žena, jedna velika ličnost, jedna velika Srpkinja koja je mnogo, mnogo zadužila naš narod. I ja se iskreno nadam da jedino ovakvim prilozima i nekim skromnim doprinosima možemo na neki način da se setimo svih tih naših velikih ljudi, jer to je naša lična karta. Pre svega imamo čime da se ponosimo, jer smo Evropi i svetu dali izuzetne umove, osim Tesle, Milankovića, Pupina. Imamo i divne poznate žene, eto, Mina Karadžić je jedna. I Mine Karadžić. Yes. Hvala ti lepo. Nastavit ćemo naš razgovor, pošto smo završili sa na neki način sa poezijom, jer je ta knjiga tvoja koja nosi naslov Pevam danju, pevam noću, to je u stvari to pesma Branka Radičevića posvećena Mini Karadžić. E, sad ćemo se vratimo na jednog pesnika koji će da nam objasni malo više o poeziji, jer ne može da bude sajam knjiga i da bude sajam, ne samo mini sajam, nego ni konkurs, ni bilo kakav razgovor, a da ta neka unutrašnja snaga svih nas koja kad čitamo poeziju nas podstakne, da li na neka velika dela ili na neke druge ideje da stvaramo i da činimo u životu,
ništa ne podstakne ljudsku dušu na taj način kao poezija. E, naš sledeći gost je naravno Nikola Čobić. On je bio, ja ću samo da kažem dve rečenice o njemu, pošto je Nikola bio dobitnik prve nagrade ove naše, to je bio naš prvi konkurs i prva knjiga poezije. Nikola je dobio prvu nagradu za poeziju i celu knjigu smo nazvali po njegovoj pesmi Duvanske priče. Zašto duvanske priče? To je zato što nikada nismo prestali da imamo u sebi taj naš način života i kako se vi sećate, oni bar stariji koji su bili u Jugoslaviji, uvek su se te priče odvijale za nekim stolom uz neko piće i naravno uz duvan. Eto, sad će Nikola da nam priča malo više o tome. Dobar dan svima i želim da pozdravim sve koji me slušaju sada ili gledaju. Da, upravo tako, ja sam pobednik prvog, ali takođe i četvrtog konkursa. Jeste, tako da dva puta sam imao tu čast i privilegiju. I još veća čast mi je bila to što se upravo ta prva zbirka poezije nazvala po jednoj moje pesmi, upravo sad malo prepomenuto, znači Duvanske priče. A dobro je to rečeno, ja sam odrastao u jednom kraju Beograda koji se zove Banjica, i iako sam odrastao u zgradama, odnosno konkretno na 12. spratu, postoje jak taj uticaj komšiluka. I onda se još kao mali sećam, iako ja nisam pušač, nikada nisam ni postao, hvala Bogu, ali se dobro sećam tih komšijskih sastanaka kad bi se mi deca onako skupili oko stolova, a ostali oni stariji uz neku eto cigaretu ili uz kafu ili rakijicu, sećali tako nekih priča i pričali ili, na primjer, pomalo i ogovarali, zašto da ne, i to se dešavalo i to je ljudski skroz u redu. Tako da iz takvih nekih sećanja je nastala upravo i ta pesma Duvanske priče po kojoj je knjiga i dobila naziv. Pa to je bilo i vreme ratnih, posleratnih onih stradanja i svega i života koji je potpuno promenio, ja mislim, ljude u mnogo toga, u razmišljanju i u svemu, nego mislim da je taj pesimizam tada postojao, ali da se izgubio i u poeziji. Pa možda. Ne mislim da je poezija kao takva pesimistička. U stvari, ne mislim da je poezija određena niti prema optimizmu, niti prema pesimizmu. Znate, ima u poeziji raznih pesama, kao što i u, na primjer, muzičkim ili likovnim pravcima ima i tužnih i srećnih pesama ili slika ili kompozicija, takođe i u poeziji. Mislim da pesma ne mora nužno da bude ni da projektuje optimizam, niti pesimizam, nego jednostavno jedan deo pesnika, jedan deo stvaralaca, a kako će publika protumačiti napisanu pesmu je već vrlo individualna stvar, prema mom mišljenju. Moje mišljenje, a mislim da to i nekolicina pesnika takođe i deli, mada se mnogi i ne slažu, je da pesma ne završava svoj život kada se napiše. Pesma nastavlja svoj život i poprima različite oblike, odnosno ti oblici će zavisiti od čitaoca. Jer svaki čitalac će na neki drugi način da doživi tu pesmu koju je pesnik napisao, tako da dajući deo sebe kroz pesmu, pesma nastavlja život kroz čitaoce, odnosno ne postoji jedan određeni način na koji pesma treba da bude tumačena, bar što se moje poezije tiče, nego mislim da je to vrlo individualna stvar. Znači, ono kako sam ja napisao i kako ja doživljavam pesmu koju sam ja napisao, ne mora nužno da bude isti način kako je čitalac doživljava. I ja mislim da je u tome upravo i čar poezije, zato što mislim da ostavlja toliko širok prostor za interpretaciju, za taj individualizam koji mislim da je u stvaralaštvu izuzetno važan. Pa, sigurno, i poezija je nešto što, mislim, možda je to i prva neka pisana, kako bih rekla, možda i nepisana, prva literarna kategorija koja se pojavila u svetu.
Pa svakako, mislim da to usmeno kazivanje, u stvari, eto, ako hoćemo još da odemo u jako, jako stara vremena i da se setimo, u stvari ne da se setimo, pošto tada niko od nas nije bio ni rođen ni približno, onih logorskih priča, odnosno ljudi bi se skupljali oko logorske vatre i u to vreme naravno nije postojao ni jedan drugi način ovoga što danas imamo, na primjer, kao što su televizija, radio, internet, pa čak i novine ili knjige, znači ljudi su bili mahom nepismeni i onda je ta usmena, usmeno kazivanje nekih priča bilo centar pa i razgovora i nekog stvaranja društvenog duha i eto kazivanja. Mislim da se kroz to, da bi se društveno kazivanje malo postalo interesantnije ili intrigantnije, odatle se razvila poezija. Tako da to je jako fascinantno i čini mi se da, eto, mnogi tvrde da smo došli do nekog vremena kada poezija prosto izumire, odnosno sve manje i manje pisaca i pesnika piše. Pesme su postale nekako namenske, više su postale eto kao neki, neka lirika za muziku ili eto neka rima koja može da se stavi u rođendansku čestitku ili tako nešto, dok se uglavnom na pesnike gleda kao na, običan narod na njih gleda kao na čudake. I onda nekako kada nekome kažete eto ja sam pesnik, svi kažu ma, ne, često se ne shvata tako ozbiljno. A takođe primećujem da su pesme same po sebi promenile način na koji dopiru do ljudi. Ljudi nekako, živimo u tom instant društvu, ljudi vole da sve odmah razumeju, da im je odmah sve jasno, da ne moraju da razmišljaju. Čini mi se da su se malo ulenjili oko toga, oko tih stvari. I postoje pesme koje naravno navode na razmišljanje. Ja se nadam da ja volim poeziju koja navodi na razmišljanje i koja ne mora nužno da bude jasna pri prvom čitanju, ali navodi čitaoca da je još jednom pročita pa da razmisli, pa da je možda drugi put na drugo čitanje drugačije protumači od prvog čitanja. Mislim da je upravo u tome duh poezije, ali takvih pesama nažalost je sve manje i manje. Znači, dolazimo do toga da su lake pesme popularne, da je laka poezija koja će čitaoca eto da zadovolji na prvo čitanje, ili dolazimo do onoga da su pesnici suviše hermetički, da niko ne može osim njih samih da razume šta su oni kroz pesmu hteli da kažu. I tako da neka ta zlatna sredina sve, danas postaje sve manje i manje zastupljena. A mislim da je to važno zato što upravo i jedno i drugo odvraća ljude od poezije. Znači, često sam se sretao sa ljudima koji čitaju i koji mnogo čitaju, ali kažu ne volim poeziju, volim priče, volim knjige, volim romane, ali poeziju, pa, mogu i bez toga. Što je, na primjer, nešto što pre, evo, 100 godina bi ne bi baš bilo tako često i ne bi, malo bi ljudi tako rezonovalo. Međutim, danas smo upravo došli do toga, ali poezija jednostavno je naterana da doživi neku transformaciju i da svojim duhom sama sebe približi čitaocu. Sad, kako će to u budućnosti izgleda, zavisi naravno i od trenda u kojima društvo bude išlo, zavisi od čitaoca, ali pre svega zavisi od stvaralaca, odnosno od pisca, pesnika. Pa ja mislim da je poezija se povratila u neku ruku iz onog antičkog doba kada nije bilo rimovanja, nije bilo potrebe da se poezija voli ili ne voli, nego je poezija bila potrebna da čovek izrazi sebe i ono što se tako je. Pa ne mora, naravno, postoji rimovana poezija koja je fenomenalna i dan danas postoje pesnici koji pišu rimovanu poeziju koja je zaista, znači, fenomenalna i divna. Ali kažem da često ljude i odvraća, kažem, mislim na obične čitaoce, ljude odvraćaju, na primjer, pesme koje nisu nužno rimovane i kažu pa ovo i nije poezija. Čim se ne rimuje, to i nije poezija. Mislim, mi koji čitamo i mi koji malo više pratimo te stvari znamo da to nije tako i da se slobodnim stihom piše već preko 100 godina, ali čitaoci koji, znači, pripadaju nekim onako običnim građanima, običnim ljudima i koji ne prate ni književnost, ni poeziju, njima takve stvari budu nekada čudne. Ali opet kažem, sve se uvek vraća do pesnika i sve zavisi od pesnika kako će onda plasira tu svoju misao ili tu svoju emociju publici. Znaš šta, ja mislim da je poezija u stvari tvoj životni put i karijera u poeziji su te doveli verovatno do novih iskustava
i nekih životnih dilema kako nastaviti i odnosa sa publikom. Ajde, ako možeš dakle, da nam kažeš o tome. Naravno, ja sam poezijom počeo da se bavim, pa da kažem, eto, u nekim kasnim tinejdžerskim godinama. Pre toga, bit ću iskren, nije me mnogo interesovalo i ono, sećam se doba kad smo morali da učimo pesmice na pamet u osnovnoj školi, što nikome od nas nije bilo preterano zanimljivo, jer nam je bilo važnije da izađemo i da se igramo, igramo fudbal i ostalo. Međutim, nisam siguran u kom trenutku se kod mene konkretno desio taj moment kada sam osetio potrebu da pišem. Ali svakako je do toga došlo i svakako sam je osetio. I onda mislim da čovek mora da napiše gomilu loših pesama da bi počeo da piše neke dobre pesme. I naravno ja sam prošao kroz taj proces, moje rane pesme su bile dosta onako naivne iz ove perspektive, neću da kažem eto tinejdžerske, mladalačke, ali tako neke naivnije i način pisanja i shvatanje stvari i shvatanje poezije bio mnogo naivniji nego što je sada. Međutim, počeo sam da učim i počeo sam da budem samo kritičan i nadam se da su moje pesme vremenom postale sve bolje i kvalitetnije, a onda sam se priključio i u Londonu konkretno Poetry Society koje se nalazi na Covent Gardenu i počeo sam tu da dolazim i da čitam svoje pesme i vrlo brzo sam upoznao neke mlade pesnike koji su bili odlični, ja sam tada imao 20 i nešto godina. I shvatili smo ja i jedan moj prijatelj, James Byrne, koji je takođe odličan pesnik, shvatili smo da ni jedan od časopisa koji postoje u Britaniji nisu dovoljno dobri iz razloga što uglavnom forsiraju samo određene pesnike. Znači, vrlo su onako hermetički, u njih može da se, znači, kvalitet poezije tu mnogo nije važan, nego ko koga poznaje, ko koga gura, pa zatim zastupljene su ono, politički korektne manjine, znači malo se manje gleda na kvalitet poezije, malo više na eto tu malo političku korektnost i naravno na poznanstva, na držanje leđa, kako bi se to izrazio. I onda smo došli do jedne ideje da pokrenemo svoj časopis, što smo ju radili, i nazvali ga The Wolf. I zaista jedini način da pesma bude objavljena u našem časopisu je bila da bude kvalitetna pesma. Znači nismo gledali ni ko je pesnik, ni da li je poznat ili nepoznat, ni da li je stranac, ni da li je Britanac, bilo šta, nego jednostavno samo ako je napisao dobru pesmu, to je jedini uslov. I taj časopis smo 10 godina smo ga objavljivali. On dan danas postoji u internet formatu, ali morali smo malo, eto, da, nažalost, da prestanemo sa time, makar i ja, zato što vreme nam jednostavno nije dopuštalo i kao i svako ko zna nekada kad se bavio uređivanjem časopisa, zna kakav je to zaista krvav posao, ali takođe i zahvalan, zato što upoznali smo gomilu fenomenalnih pesnika i jako zanimljivih ljudi i naučili mnogo, a i nadam se da smo doprineli londonskoj poetskoj sceni. A opet sa moje srpske strane, nadam se da sam ja kao Srbin doprineo, eto da i jedan Srbin bude bitan deo britanske i londonske poetske scene. Tako da nastavljam sa time, možda ne kroz časopis, ali sigurno kroz pisanje svojih pesama, a evo sada i pesme koje ste vi nagradili i zašto sam jako zahvalan. Da li bi mogao, pošto svi pričaju o dobrim pesmama, da li bi mogao da nam kažeš, da nam objasniš šta je dobra pesma? Dobro pitanje. Mislim da ne postoji univerzalna definicija. Mislim da dobra pesma je ona koja uspe da probudi nešto u čitaocu. U kojoj formi je napisana, kako je napisana, nije toliko važno jer to varira. Ali mislim da je važno da u čitaocu ostavi neku emociju, kakva god je emocija, znači da li je emocija ljubavi, emocija ljutnje, emocija neke zamisli, mašte, važno je samo da emocija bude probuđena i mislim da je to dobra pesma. Loša pesma je ona na koju su ljudi navikli, koja koristi neke izlizane fraze, nešto što u ljudima prosto toliko puta je upotrebljeno da više je teško da na taj isti način probudi neku emociju, tako da mislim da ako postoji to buđenje emocije sa jednom dozom originalnosti, mislim da je to onda kvalitetna i dobra pesma. E sad, možda se neki neće sa mnom složiti, ali makar iz mog dugogodišnjeg ili da kažem eto i više decenijskog iskustva, to je tako.
Ne, to daje nadu onima koji nisu profesionalni pesnici da probaju da pišu, zato što emocije ne mogu da se zaustave i to je verovatno to o čemu i vi vodite računa o to kad razmišljate šta je dobra pesma. Apsolutno, apsolutno. Ja uvek kažem svima, kogod ima bilo kakvo osjećanje u sebi da treba da izrazi to kroz neku pesmu ili kroz neki stih, da to uradi. Makar napisao lošu pesmu. Jer kažem, ja sam, znam po sebi da sam napisao gomilu loših pesama da bih počeo da pišem dobre pesme. I to nije ništa loše i ništa čega čovjek treba da se stidi, i dobro je pisati za sebe, ali dobro je i pokazivati drugima svoje pesme, jer znam, ima dosta ljudi koji napišu nešto, ali suviše se stide da onda pokažu to nekom drugom, jer se plaše naravno negativne kritike, ali negativna kritika je, bar u mom slučaju, bila, na primjer, uvek podstrek da pokušam bolje. I mislim da na taj način se i dolazi do kvalitetne poezije. I samo treba održavati to i treba se truditi i treba učiti na svojim greškama i mislim da će onda neminovno vremenom doći do neke kvalitetnih stvari, što je sjajno, zaista moram da kažem da je to divan osjećaj. Možeš da nam kažeš šta spremaš novo sada? Da li ima neka nova knjiga, nova pesma ili nešto, neki novi stvaralački element? Naravno, ja uvek pišem. Čak i kad se čini da ne pišem, ja uvek pišem, i kad ne objavljujem, ja konstantno pišem. Nekad mi se dešava da neko duže vreme ne objavljujem, pa onda objavim, eto, kad osetim potrebu ili kad osetim da je to dovoljno sazrelo. Konkretno, treba da izađe moja zbirka poezije koja će se zvati Između čekića i nakovnja. Mislim da ja kao neko ko živi u Londonu, ako ima jake korene u Srbiji i Beogradu, uvek, kao i svi mi koji smo u inostranstvu, desi se da oseti da je njegov život negde između čekića i nakovnja. A takođe i kao pesnik i kao pisac isto to osetim. Tako da prosto zbog toga me sve to navelo da svoju zbirku poezije tako naslovim. Ona će izaći kroz izdavačku kuću Otvorena knjiga u Beogradu i ideja je da bude dvojezična. Ja pišem isključivo na srpskom jeziku, ali sve svoje pesme prevodim i na engleski. Tako da ideja da ona izađe tako da na jednoj strani bude moja knjiga na srpskom, a na drugoj moja pesma na engleskom. I mislim da na taj način i domaća srpska publika, takođe i ona koja čita stvari na engleskom, će biti zadovoljena u toj meri. Knjiga je već trebala da bude, knjiga je manje više završena. Dobro, tu još neke, eto, korice nisu gotove i tako još neke stvari, ali što se pesama tiče, manje više gotova, i trebalo je sve to privesti kraju prošle jeseni. Međutim, zbog svoje ove korone, u dogovoru sa izdavačem, dogovorili smo se da to ipak pomerimo ili za proleće ili za sledeću jesen, kako bi, nadam se, kad bi se ova situacija olabavila i poboljšala i kad bi se održao sajam knjiga, nadam se, oktobra ove godine, da knjiga poezije bude predstavljena i na sajmu knjiga. A pošto će biti dvojezična, planiram takođe da napravim prezentacije, odnosno predstavljanje knjiga i u Londonu i u Beogradu u nekom ovako privatnom aranžmanu, i nadam se da će to publika imati priliku i da čuje moju poeziju i uživo, a i da kupi knjigu, i naravno distribucija knjiga po knjižarama je neminovna, tako da to je sve početak i trenutno vrlo onako jedan uzbudljiv period što se tiče moje poezije. Ja se nadam da ćeš, ako izađe knjiga, da će biti predstavljena iduće godine i na našem mini sajmu knjiga. Verovatno ćemo da pobedimo virus do tada. Ja se iskreno nadam, to mi jeste plan, i bit će mi čast i zadovoljstvo da ponovo nastupim na sajmu. Ja bih htela da te nešto zamolim, pošto približavamo se kraju našeg, ja bih htela i da se postavljaju malo pitanja vama svima, ali bih htela da te pitam, da završimo onako literarno, da li bih htela da nam pročitaš neku svoju pesmu koju god želiš? Hoću, naravno, evo, pročitat ću pesmu koju smo pomenuli malo pre, a koja se zove Duvanski priče. Divno. To je prva nagrađena pesma. To je prva nagrađena pesma, to je prva nagrađena pesma. 2013. 2013. Tako je. Duvanski priče.
Mrtvački kovče komšije sa četvrtog sprata danas su izneli u dvorište i stana u kojem su nekada rasli korov i deca. Njegov pas, kralj okolnih ulica, cvileo je pred stepeništem. Taj čovek koji je ucrtavao golfsku struju na čelo umro je sočno, od moždane kapi, manje od mesec dana po penzionisanju zato što ga se ovaj svet zasitio. Pozdravljao me i u liftu, taj ljubitelj krupnih naslova u novinama i izmišljenih priča o ratu u kojem je lagao da je bio ranjen. Taj doživotni čiviluk za mantil sa najlon kesom u ruci. Nekada bi pričao sa štapom, kao sa sinom koga se odrekao. Sve što mu je pripadalo su brod u flaši i pepeo u lavabovu. Žvakao je duvan i smrdeo na osamu. Nisam ga sažaljevao ni kad sam čuo da je dva dana grgotao na podu. Samo sam se setio kako je nekoj deci izbušio loptu kojom su mu razbili prozor. A na kraju voleo sam ga iskreno, jer bio je deo mog odrastanja, a umro je nesanjajući da će ga svet, sa kojim je večito kuburio, održavati živog kroz duvanske priče. Mnogo hvala Nikola na svemu. Zahvaljujem se svim našim učesnicima, Miri Popović i Svetlani Matić i Nikoli naravno Čobiću na vašim prilozima za ovo. Sad će biti, ja bih želala da postavljate vi koji ste bili tu prisutni, da postavljate pitanja našim prijateljima, ali pre toga hoću da se zahvalim Ivanu Milatoviću koji je pomagao da se ovo, da se vide i naslovne strane knjiga i fotografije i sve ovo. Mnogo ti hvala Ivane, ovo je za mene pravi doživlje, jer ja sam potpuno nesposobna za tehnologiju. I da se zahvalim Slavici koja je budno pratila sve ovo. Ja bih volela na kraju da završimo sa jednom lepom muzikom posle vaših pitanja, koju smo dobili od Round Globe Music and Art. I to je prvonagrađena kompozicija sviranje na njihovom konkursu pre dve godine, je li tako? Ja mislim pre dve godine. Tako da muzika je jako lepa i to su prvonagrađeni piano duo. Tako, eto, to bi bilo za sada od nas. Molim vas, ako hoćete da postavite pitanje, kliknite u ovo da se unmute i da mogu ljudi da vas čuju. Da li ima neko pitanje? Ja imam mnogo pitanja, ali bolje ja da ne pitam, jer ja sam već puno pitala. Me čuješ, Vesna? E, Sonja, evo, čujemo te. E, pa nisi se od ove Slavice? Ja ne znam da li možemo da te... Moraš da se unmute. Slavica, Sonja mora da se unmute. Da, moraš da odeš u ovaj gornji deo i da unmute. Klikni u ovo crveno sa strane. Sada čujete? E, da, sad se čuje. Okay. Ja ne volim zoom, boom i tako dalje kamere. Nija. Samo ćete čuti moj glas. Samo malo jače govori, molim te. Mnogo vam hvala svima. Bili ste božanstveni. Toliko interesantni. Toliko zanimljivi. Toliko divni. Da sam odmah htjela da kažem, dođete na ručak. O, gospode, daleko ste svi. Osim, naravno, Vesni i Nikola. Stvarno ste bili zanimljivi. Mnogo mi je drago što ste ovde i što je sve to obavljeno. Imala sam 1000 pitanja, ali bolje je da sad ne zadržavam vas. Mislim da je predivno što je Mira toliko divna i talentovana. I toliko mi je drago da te vidim na ekranu i
da si toliko zanimljivo pričala o svojim radima. Ja sam samo pročitala Harmoniju skoro, nisam još obećala da se mi propitovanje peska, ja to čekam da dobijem, mislim da je fantastično. Nikola, jedva čekam, apsolutno jedva čekam tvoju poeziju i mislim da je da su duvanske priče, da smo napravili dobru odluku, mnogo dobre pesma i očekujem tvoju zbirku sa velikim nestrpljenjem i božanstvenim očekivanjem. I hvala svima, ja ne znam da Svetane Matić rad ne znam, ali me naravno interesuje sve o Mini i Karadžić i pokušat ću da napravim drugi. I u svakom slučaju puno vam hvala i samo sam htjela da vas pitam sve. Kako ste izdržali ovaj period, godišnji period zaključanih vrata? Šta ste radili i kako ste se zabavili? Da li ste radili nešto izvan običnog svakodnevnog rada? Izvolite. Hajde da počnemo sa Mirom. Okay. Moraš da se otkačiš, Miro, u ovom, da ask to unmute. Okay. Evo, dobro, me sad čujete? Da. Da, pa ja sam sve učinila da ostanem normalna, zato što ne mogu da se naviknem na to kao na novu normalnost. Razmišljala sam puno, evo Sonja i o tebi, razmenili smo po neki mail. Da li je to vreme koje sad smo dobili kao na tacni, neki višak vremena, zato što smo zatvoreni, ne možemo mnogo da se krećemo, da li je to trenutak da se napiše nešto, poneko bi rekao remek delo, ali ja mislim da se to ne dobija na tacni. Što se mene tiče, pošto je pitanje lično postavljeno, ja sam pisala, kao što inače pišem, manje ili više disciplinovano ili haotično, nije to uvek vezano za inspiraciju, međutim, nisam mogla sebi da zadam, zato što sada eventualno imam više vremena ili nemam prava da se više krećem, da se više družim i tako dalje, da to mora obavezno da bude pisanje. Provodila sam, ne mogu da kažem da mi prija, daleko od toga. Ne znam koliko će potrajati, ali jedno iskustvo koje ne bih volila da dugo traje, niti da se ponovi. Eto, nemam šta drugo da kažem, uglavnom. Se okrećemo sebi i naravno to je vreme gde smo se preispitivali. Neminovno, ne znam da li tako dolazi kad je neko, nažalost, teško bolestan ili se bliži kraj, ali... Mislim da nas je to neminovno navelo na neka razmišljanja o vrednostima, onome šta nas sekira, šta nas iritira, šta je veliko, šta je malo. I mislim u tom smislu da je to neka, ajde kažem, pozitivna strana te epidemije, što smo shvatili da je zdravlje naravno najvažnije, ali da to nije samo puka fraza. I da ono na što trošimo vreme mogu da budu, izvinjam se na izrazu, obične budalaštine. Da treba da živimo kvalitetnije, da razlikujemo ono što je važno i što je nevažno u tom sistemu vrednosti. Isto tako moje iskustvo veliko, to što Sonja pita kako smo živeli, to je to pitanje, ja volim umetnost. Veliki sam ljubitelj umetnosti. I za mene je to kazna, ogromna kazna. U Parizu ne rade muzeji, sada u ovom novom talasu, da kažem, ne rade već 4-5 meseci. I to je stvarno strašno. Da vi ne možete da uđete u neki muzej, da ne možete da odete na koncert, da ne možete predstavu. Ovaj Zoom ili Boom, kako ga je Sonja nazvala, je... zaista nužno zlo. Ali ja na neki način, koliko god da sam imala otpora, ne za ovo, jako mi je drago da učestvujem, nego uopšte da to počnem da primenjujem, na kraju sam srećna, ali zaista sam ljudski srećna,
kao što sam srećna za te sada Vibere, WhatsAppe i slične neke mogućnosti komunikacije, jer tek onda bismo bili potpuno izolovani da te komunikacije nema. I eto, htjela sam da kažem još što se tiče negovanja, jer je bilo dosta o tome reči i Svetlana je govorila. Ja negujem srpski jezik i ja imam jednu radionicu kreativnog pisanja na srpskom jeziku. I eto, sad baš u ovo vreme pandemije nismo mogli uvek da se okupimo. Naravno, kad se okupimo, to je praznik. Treba da vidite to. To je kao deca koje su izašla na neko igralište. Mi smo radosni. Radosni smo što se vidimo, što nešto razmenimo. Ali kad ne može drugačije, tu je ja, ovako Zoom ili Skype, važno je da komuniciramo, da to ljudsko u nama možemo da razmenimo. I mislim da je smisao uopšte u životu ta razmena. Dobro je Nikola rekao i za poeziju, odlično rekao, ja mislim da važi za svako umetničko delo, i za prozno, i za likovno, i za muzičko. Važno je u doživljaj, kako nešto doživljavamo. A kada to je u fioci to delo, ili je u notnoj svesci, ili prosto nije videlo dana i nema publiku, to je mrtvo. I zato treba da se objavljuje. Divno je i stvarno treba svako da ima svoj doživljaj. Ali bez dodira, bez komunikacije, bez te neke razmene, toga nema, to ne živi. A zaista ima onoliko čitaoca i onoliko publike i sve koliko ima tih koji to delo čitaju, jel, ako je u pitanju knjiga. I u tome jeste bogatstvo. Ja se uvek obradujem, iznenadim kako neko nađe u mojoj knjizi nešto o čemu ja uopšte nisam razmišljala. Da je to nešto što je važno. Ili, znači, ima ono, kao što kaže Umberto Eco, onoliko dela koliko ima čitaoca i to je stvarno divno. I divno je što smo se sad okupili i što smo razmenili misli. Jer to je u stvari smisao. Ta razmjena, taj dodir, komunikacija. Iz toga se nešto uvek. To je inspiracija, ja mislim, za nove stvari. Pa jeste, samo što inspiracija je, to je isto vrlo diskutabilno. Pa čuje se sa drugih strana šta drugi ljudi rade i misle. Da, možda ima i dobra strana tih Zoom, mada ja ne volim Zoom, ali to ne. Ne, ali evo za sajam. Vidiš da smo se fizički okupili, ne možemo svi uvek biti pozvani, jel? Ja sam bila pre 4 godine, ali čuje se o knjizi. Čuje se o knjizi i nadam se da ćete te naslove, evo za Svetlanu je bilo reči i za Nikolu i mene, i ko su izdavači. Nije danas tako teško doći do knjige kao što je nekad bilo. Da, mislim, postoje te internet knjižare, postoje naravno izdavači. Važno je da se čita. Važno je da se čita, jer ova komunikacija preko videa ili društvenih mreža, koliko god je korisna, imamo pratioca, ali nemamo čitaoca. Pa da, važno je doći do toga. Treba znati ko je izdavač knjige da bi se znalo gde da se traži knjiga ili bar naslov knjige, to je to. Ja predlažem da kogod je zainteresovan, eto, napiše na Google naslov i ima... Pa evo, ja sam baš htela da kažem da je Svetlana napisala u ovim našim chat line njen link za gde može da se nađe, je li tako? Knjiga. Kako da se dođe do knjige. Moramo da te otkačimo. Jel možeš da se otkačiš? Da, ja ću sada napisati sajt. Evo piše ovde nešto. Ako je to to? Ne, nije. A, nije. Moram da... Pa onda nemoj tako, nego nam pošalji e-mail meni, a ja ću i ovako i onako i ti, Miro, isto, i Nikola, kad bude šta god imaš da može da se dođe do toga. Ne, ne, uradit ću to samo da prebacim jezik, pošto mi je uglavnom ćirilica ovdje, da bi mogla da napišem
stranicu, ovaj, treba mi nemački ili engleski. Evo sad ću to da uradim. Ja sam htela da odgovorim na isto na pitanje kako, kako sam provodila ovo vreme. Šta da vam kažem, ja sam se upisala na jedno dodatno školovanje o dizajnu, pošto o tome nemam baš mnogo ni znanja. Htela sam malo da se usavršim i uglavnom sam to vreme provodila učeći. Zatim sam se malo više posvetila svojoj porodici, koju moram da kažem da sam prilično zapostavila, jer sam bila sam zaista jako, jako aktivna i to se odrazilo i malo i na, da kažem, odnose u porodici, gde je svako vodio neki svoj program. Sad sam imala malo prilike, eto, da se posvetim i ćerci koja ima 20 godina i suprugu, i takođe da prelistam neke knjige koje sam planirala da pročitam, ali nikad nisam stigla do njih, do vremena da ih nađem. Isto tako sam mnoge svoje lične stvari, papirologiju i neke druge nevažne, što ono kažu, kućne poslove obavljala, jer prosto nisam žela da se opterećujem trenutnom situacijom koja je u svakom slučaju prilično teška i kako bih rekla, deprimirajuća ukoliko čovek sebe ne pronađe. Tako da mislim da ova pandemija i ovo zaključavanje u neku ruku ima i pozitivnih strana, da čovjek može malo više sebi da se posveti, da malo razmisli i da postavi neke prioritete, u stvari da vidi šta mu je najvažnije i da se posveti nekim svojim hobijima, nekim svojim, da kažem, trenucima kada želi da bude sam sa sobom. Ja sam to na neki način uspela, tako da moram da kažem da za sada ne osjećam da je ovo ostavilo neke velike posledice na mene, ali to ne znači da se u kasnijem periodu to neće odraziti. Takođe, mi radimo, škole su ovde sada otvorene, iako imamo jako veliki broj zaraženih, već smo dva razreda zatvorili, u karantinu su zato što su se deca zarazila i koleginice. Vakcine slabo stižu zato što Evropska unija nije dozvolila kineske i ruske vakcine, samo su se orijentisali na Pfizerove i AstraZeneca, tako da mi tek naredne nedelje imamo priliku da se vakcinišemo. Naravno, ovde to nije obavezno, ali na neki način indirektno Ministarstvo prosvete kaže ako, onda dolaze i ovi pasoši, tako da verovatno nećemo moći da putujemo. Sve u svemu, ja se iskreno nadam da ćemo za sledeći sajam knjiga moći da se i vidimo uživo. Takođe koristim priliku da i vas pozovem da dođete i u Beč, jer imate šta i da vidite i da posetite. A s obzirom da i Nikola, a i koleginica Mira iz Pariza imaju zanimljiva dela iza sebe, mislim da bi to za bečku publiku bilo zanimljivo. Takođe, na kraju želim da se zahvalim Vesni Petković, koja je za mene bila jedno pravo otkrovenje, žena koja je institucija, koja je sama uspela da napravi Srpsku biblioteku u sred Londona. Mislim da je to jako veliki uspeh, da se takođe o tome malo priča i da je Vesna isto jedna od vrlo uspešnih naših savremenih, da kažem, stvaraoca i kreatora, koja ne zaboravlja svoje poreklo i svoj Beograd, na čemu sam i ja jako ponosna, jer kažem, pišući o Mini imam jedan deo žal za Beogradom, i kad sam pisala knjigu ja sam se toliko raspisala u tom odeljku da je bilo 10 strana samo o Beogradu, onda sam rekla, hej Svetlana, pišeš o Mini, ne o sebi. Tako da je Beograd nešto što nas vezuje, ali naravno i svi drugi krajevi sveta su lepi, Beč je lepi. Ja kažem, imam dve domovine, Austriju i Srbiju, odnosno Beč i Beograd kao mojih omiljeni gradove, ali isto tako sam bila i u Londonu i on je prekrasan i Pariz je lep. Dakle, svuda je lepo gde su dobri ljudi i gde imamo šta jedni od drugih da naučimo. Drago mi je još jednom da sam danas imala priliku da govorim, i za kraj bih, ako mi dozvolite,
pošto u knjizi na početku sam ja posvetila pesmu Mini, eto ja bi time završila, završila bih stihovima ako mi dozvolite, iako se Vesna slaže sa tim. Kako da ne? Evo, Mina u pesmi. Kao da je juče bilo u prelepom Velegradu, rodila se Minka Vuku i donela novu nadu. Majka Ana u naručju lepoticu svoju pazi, češlja kosu, obraz njen nežno mazi. Nemački je jezik po rođenju Mina znala, kopitar joj knjige nosi, da ih čita, njemu hvala. Naučit će Mina brzo i jezike svetskih sila, srpski jezik, očev ponos, odlično je govorila. A portrete oca, majke, sina, brata, drugarice, slikala je Mina rado, veselo je njeno lice. Čuvala je rukopise, sa ocem je putovala, prevodila i štampala, draga Mina, mnogo hvala. A pa baš lepo, hvala. Hvala. Lepa pesma o Mini i njenom životu. Nikola, ili imaš ti još nešto da dodaš? Da, pa, hvala, ovo je stvarno sjajna pesma, hvala Svetlana, baš sam uživao slušajući je. Hvala. Ja bih također svima da se zahvalim koji su danas učestvovali u ovome, naročito Vesni koja stvarno jeste legenda, tako da Vesna, hvala od srca za sve i ne samo za ovo, nego za sve ove godine mukotrpnog rada. A što se same korone tiče, pa... Da budem iskren, u početku mi nije toliko smetalo, čak mi je i prijelo neka prva dva meseca otprilike da se odmorim, pošto moj posao je takav da se ja bavim organizacijom događaja i otprilike mi smo bili na prvoj liniji, odnosno moja sfera poslovanja je bila takva da je odmah sve prekinuto i evo do dan danas nije se pokrenulo. I prva dva meseca sam nekako uživao u tome i čitao i radio malo na sebi i odmarao se. Posvetio se nekim stvarima za koje nisam baš imao vremena. Međutim, onda sam nekako počeo da shvatam koliko je situacija zaista ozbiljna, a sve je kulminiralo u tome što, eto, nažalost, izgubio sam nekoliko dobrih prijatelja i to još uvek onako je ostavilo na mene jedan vrlo, vrlo težak trag i biće mi potrebno neko vreme da se suočim sa time. Međutim, nekako... optimista sam, inače sam optimista u životu i nadam se da će sve ovo brzo da prođe i da ćemo da se vratimo na stari kolosek i da napredujemo dalje. Eto, ja radim na svojim pesmama, imao sam priliku da pročitam neke sjajne knjige, malo sam se posvetio proučavanju istorije, malo sam eto radio i na sebi što se tiče eto nekih fizičkih aktivnosti i ostalog, pisao sam naravno sve vreme, nisam prestajao. Nadam se da će to eto biti čak možda i u nekim budućim knjigama, ima tu materijala dovoljno za sada, ali svakako naučio sam da treba ceniti život, da treba ceniti zdravlje, treba ceniti prijateljstvo, treba ceniti dobre ljude oko sebe, biti zahvalan Bogu i svima koji su tu i zbog koji nas čine srećnima onda kad mi nismo ni svesni da nas oni zapravo čine srećnima, jer tek kad ostanemo bez i prijatelja i okolnosti tog nekog normalnog života, onda zaista shvatimo koliko smo u normalnim okolnostima srećni, čak i kad mislimo da nismo. Tako da se ja nadam da će taj period sreće doći brzo, da će se vratiti i da ćemo nastaviti onda malo mudriji, malo iskusniji i malo zahvalniji zbog svega. Hvala vam svima. Sonja, hvala tebi što si postavila ovako važno pitanje gde su ljudi stvarno mogli da kažu ono što ih je najviše i tištalo za ovo sve vreme pandemije, da ga tako nazovem. Međutim, ja da kažem, Sonja, ako dođe u Pariz, može samo sendvič u parku. Ne rade nam ni restorani, ni kafeji, to je strašno. Ovde nema ni sendvič. Ovde ima da sediš... Ne, kućni sendvič, pa u parku. Htela sam još samo da vam kažem da ovaj razgovor, svi koji su bili prisutni, poslaćemo vam snimak, a ja bih volela da vas pitam i da vas zamolim da prenesete
to, taj snimak vašim prijateljima, onima koji nisu bili prisutni i oni koji mogu da budu zainteresovani za naše buduće događaje, jer mi se bavimo isključivo kulturom i nas to jedino zanima. Znači, mi se ne bavimo drugim stvarima. Evo, ja bih htjela još jednom da se zahvalim Ivanu za ovo divno usmeravanje fotografija ka onima koji treba da, koji su govorili i kojima bi to trebalo da bude neka pomoć uz prezentaciju, i da zahvalim svima našim gostima koji su došli, Miri, Svetlani i Nikoli, kao i svima koji su bili prisutni, i mojoj drugarici Slavici, koja verovatno sedi iza kompjutera i kao i ja čeka da vidi da nešto ne pukne na, na ovome svemu. Hvala vam još jednom. I, Hvala tebi. I nadam se da ćemo ponovo biti u prilici da se i sretnemo uživo, a i da budemo i na Zoomu u nekom drugom momentu. Hvala Vesna. Hvala, hvala svima. Hvala. Doviđenja svima. Hvala, doviđenja. Thank you.